pozdrav svim našim gledaocima kanala Lux Putovanje. Evo, konačno smo stigli na more, nalazimo se u Crnoj Gori, u najjužnijoj tački u mestu Igalo. Ovdje ćemo provesti nekoliko dana i nadam se da ćemo vam pokazati sve zanimljivo što možete da vidite u ovom mestu. Naravno, obići ćemo i obližnji Herceg Novi koji je u suštini spojen sa Igalom, tako da spremamo jednu lepu reportažu za sve vas. Ostanite uz naš kanal i uživajte. Igalo je gradsko naselje u opštini Herceg Novi u Crnoj Gori. Predstavlja najjužniju tačku i najjužnije mesto na obali Crne Gore do same Hrvatske. Do granice sa Hrvatskom deli ga samo nekoliko kilometara. Igalo je poznato kao turističko mesto, a zahvaljujući radioaktivnom morskom ulju sa blatne plaže ili kako je još nazivaju sa stare banje, centar je zdravstvenog turizma Crne Gore. Ovo mesto na Jadranu ima mediteransku klimu, što znači da su leta topla i suva, a zime blage i vlažne. Prosečna godišnja temperatura iznosi 16 stepeni, a leta su uglavnom topla i sunčana, sa prosečnom temperaturom vazduha između 25 i 30 stepeni. Najtopliji meseci su jul i avgust, ali kao što vidimo, možete letovati i u septembru bez problema. Tu postoji jedna mana, a to je da često u toku leta može da bude i jači vetar. Igalo ima dugu i bogatu istoriju sa mnogim zanimljivim pričama i legendama. Ovaj grad je u prošlosti bio pod vlašću Rimljana, Turaka i Austro-Ugarske, a tragovi ovih kultura i dalje se mogu vidjeti širom grada. Ovo mesto nudi širok izbor smeštaja za svačiji budžet, tako da ćete sigurno naći nešto što odgovara vašim potrebama. Tu ima nekoliko hotela, a ima dosta i privatnog smeštaja. Također, hrana i piće su relativno jeftini, tako da možete uživati ukusnoj hrani i piću bez da osjetite veliki pritisak na vaš novčanik. Igalo je okružen predivnom prirodom, a najlepši prizori se nalaze duž obale. Pejzaži u ovom regionu su prelepi, sa kristalno čistim morem i zelenim brdima u pozadini. Idealno je mesto za fotografisanje ili samo uživanje u prirodi. Ovo mesto može da predstavlja i odličnu bazu za istraživanje celog Bokokotorskog zaliva. U blizini je poznati Herceg Novi, zatim Tivat, Kotor, Prčanj, Risan i ostala mesta. Naravno, nikako ne treba zaobići i novo mondensko mesto i luku Porto Novi, koja se nalazi na samo 10 km od Igala. Brodiće možete obići i obližnje plaže, koje predstavljaju možda i najlepše plaže Bokokotorske. Tu su Mirišta, Žanjice i Rose, kao i nezaobilazna Plava špilja. U ovom malom gradu imate sve što vam je potrebno za život. Tu su prodavnice, restorani, pekare, kafići, banke, apoteke. Mi se često vraćamo u Igalo, iako nemamo neki određeni razlog. Jednostavno, ovo šarmantno mesto nas uvek privlači. We'll be right back.
Nalazimo se na jednoj od lokacija gde je najlepše da napravite vaše fotografije. Zapamtite ovo mesto, znači na samoj granici između Igala i Herceg Novog, ovde je mesto najlepše za fotografisanje. Mi ćemo se tu isto fotografisati, što je preporučujemo i vama. Tunel iza mene predstavlja granicu između Igala i Herceg Novog. Znači, kada prođete kroz ovaj tunel, ušli ste u Herceg Novi. A sada ćemo da pogledamo kako Igalo izgleda iz vazduha. Ako želite da pojedete neku domaću hranu, kompletan meni dnevni, znači kompletan ručak za 7,5 evra, možete u ovom restoranu. I ovde imate svaki dan izbor 4 različita jela, tako da je dobra stvar ko ne želi mnogo da daje novca za hranu, eto, može da dođe ovde u ovaj restoran na samom šetalištu u Igalu i za 7,5 evra na ručak ko gospodin čovjek. Kada se probudite rano i osvane ovako lepi sunčan dan, razne sportske aktivnosti su moguće u Igalu. A sada pogledajte hotel u kom smo mi bili smešteni.
Evo, nalazimo se u Patent hotela Palm Bay Resort u Igalu i svoje slobodno vreme koristimo njihove sadržaje i uzirom. Ovdje zaista lepo, voda u bazenu je super. I sada ćemo malo otići u saunu, malo u džakuzi, slanu sobu da probamo sve kako sve izgleda. Eto, toliko od mene. Nalazimo se na jednoj od lepših plaža u Igalu. Ovo je inače hotelska plaža hotela Palmon Bay. Ovakvih plaži nećete naći puno u Igalu. Uglavnom su sve to betonske plaže, a lepše plaže možete naći u Herceg-Novom. Ima par peščanih lepih plaža. Ima jedna mala plažica kad uđete odmah posle tunela. A zadugo posle toga imate još jednu lepu peščanu plažu, tako da generalno ovo mesto ne obiluje baš nekim lepim plažama, ali je voda odlična, lepa i dalje topla, iako je sredina septembra meseca. Ono što isto odvaja ovo mesto od ostalih je to što možete i da se kupate na takozvanoj blatnoj plaži, koja ima lekovito blato. Mi ćemo otići do nje i pokazat ćemo vam kako to izgleda. Ta plaža inače odlikuje veliki pličak, bukvalno 100 metara ćete hodati, a nećete ući u dubinu, ali otići ćemo i do nje pa ćemo vam pokazati kako to izgleda. Eto, toliko što se tiče plaža iz Igala, Herceg-Novog, pa se vidimo malo kasnije. Puno pozdrava, želim vam vaša luks putovanja. Najbolje pice u Igalu ili možda i na celoj obali Crne Gore možete pojesti u restoranu Nautilus. Nadam se da ste uživali u ovom videu, zapratite naš kanal, lajkujte nas ukoliko vam se sviđamo i pišite nam komentare. Puno lepih pozdrava, želim vam vaša luks putovanja. Pričaj mi o ljubavi.